500 miliona evra. Toliko građane Srbije godišnje koštaju loše planirane i koruptivne javne nabavke. Štetne nabavke u policiji i vojsci narušavaju njihov rad, položaj zaposlenih i ugrožavaju bezbednost svih građana. Povećanjem transparentnosti postupaka nabavki šteta se može značajno smanjiti. Podaci o javnim nabavkama su dostupni svima, ali informacija je toliko da ih niko ne može ispratiti. Portal crvenezastavice.rs pomaže otkrivanju štetnih nabavki u sektoru bezbednosti Republike Srbije. Portal preuzima sve podatke o sprovedenim nabavkama, prepoznaje rizične nabavke i označava ih crvenim zastavicama. Što je više zastavica, veća je šansa da je nabavka štetna. Portal crvenezastavice.rs omogućava da pronađete štetne nabavke, pratite statistiku nabavki, upoznate se sa pokazateljima rizika, ali i pretražujete i analizirate nabavke po bilo kom kriterijumu. Da bismo znali kuda ide naš novac, moramo pratiti kako se on zaista troši. Za javne nabavke bez zloupotrebe. Za odgovornu i pristojnu vojsku i policiju. crvenezastavice.rs